Bile su to najvažnije vesti, a mi imamo i prve goste ovoga jutra u studiju. Naime, danas se obeležava Dan pešadije i Dan kopnene vojske. Tim povodom naši gosti ovoga jutra su Damir Halimović, kapetan prve brigade kopnene vojske, i Maja Radaković, profesionalni vojnik. Dobro jutro i dobro nam došli. Nećete mi zameriti ako kažem da mi je baš bilo lepo onako da najavim da je Maja Radaković profesionalni vojnik i kod nas je u gostima ovoga jutra. Ali hajde redom, prvo da kažemo šta vi to danas obeležavate i zašto se danas obeležava Dan pešadije? Danas je Dan pešadije, Dan roda pešadije i Dan vida kopnene vojske. I prva brigada kopnene vojske obeležava taj dan kao sećanje na slavnu Kolubarsku bitku iz davne 1914. godine. To je jedna bitka kojom je srpska vojska i sama Srbija, znači, podigla ugled u svetu, jer je u jednomesečnim borbama prethodno poražena na Drini, uspela da se reorganizuje, povuče, malo osveži, pripremi za dalje bitke i preuzme inicijativu, pređe u kontranapad i faktički kroz dve faze, znači bitka se odvijela kroz dve faze, kroz defanzivnu i ofanzivnu fazu, najpre odbranom, a kasnije pravovremenim odabirom vremena napada i pravca napada, kroz faktički 2-3 dana prva armija srpske vojske je postigla najznačajnije uspehe na čelu sa generalom Živojinom Mišićem, nakon čega je on i postao vojvoda, i faktički proterala balkanski deo Austro-Ugarske vojske iz Srbije. Posjajno. Lepo, eto, imali smo i mali čas iz istorije, što bi se rekla, to svaki dan naučimo nešto novo. A prošle nedelje ste imali i dan jedinice, ali tako? Da, prošle nedelje, pre nedelje dan. Pa, bilo je odlično, bili ste i sami prisutni, znači, to je dan brigade, faktički 9. novembar se obeležava kao sećanje na dan kada su jedinice srpske vojske ušle u Novi Sad. To je tada, na čelu te vojske je bio tada major Vojislav Bugarski i to je bio dan faktički koji je uzet za dan naše jedinice. Dobro, sad ćemo malo zapostaviti vas. Ja bih baš da popričam onako sa damom. Maja Radaković, profesionalni vojnik. Ono što sam ti rekla sad da smo na kafi negde u gradu, isto bih te pitala kako, zašto, odakle baš ove pozivi, kako si zadovoljna? Pa prvo moram da kažem, ja sam od uvek voljela uniformu. Za mene uniforma zaista predstavlja odanost, odgovornost, vrednost i našla sam sebe u ovome i zato sam i konkurisala. Biti profesionalni vojnik jeste malo zahtevno, ali nam zaista i pruža mnogo i mogućnost daljeg napredovanja ako se dobro pokažemo i zaista sam zadovoljna. A među kolegama jeste bilo teško malo na početku da se nađemo u muškom kolektivu i zaista moram da ih pohvalim. Nikada nisu posustajali ni sa podrškom, ni starešine, ni kolege. Ja i moje koleginice se odlično snalazimo, trudimo se da svojim kvalitetom, sposobnostima i znanjem pokažemo da vredimo, da se dokazujemo i pokazujemo. I to je bio moj cilj, to sam ostvarila. Okolina je to odlično prihvatila, bez ikakvog negodovanja. Planiram da napredujem i preporučila bi svih mladim devojkama, ženama, majkama koje žele ovo da vredi pokušati, probati i mislim da svaka žena koja dođe da radi ovdje će naći svoje cilje da ostane. Sjajno. Ono što nismo rekli je da je tvoj zapravo posao uklanjanje mine, je li tako? Da, da, da. Ja sam pionir po specijalnosti. Moj posao je jako zanimljiv. Pa i opasan. I opasan. Trenutno nije. Da, i za ovaj posao treba dosta mirna i staložena ruka i mislim da žene imaju malo prednost u tome. Izrada minskih polja, razminiranje, vežbe sa minoeksplozivnim sredstvima. Zaista dosta toga zanimljivog, dosta toga i zaista to onako sa zadovoljstvom radim. Sad u stanju mira, kako izgleda tvoj posao? Koje su tvoje dužnosti? Da, da, da. Mi svakodnevno imamo obuku, znači obučavamo se, usavršavamo, tako da moramo biti onako spremni uvek na sve, naravno u dobroj kondiciji, sa dobrim znanjem. Sjajno, baš sve sjajno zvuči. Da, da, da. Verujem da smo zainteresovali neki devojčice sada, možda da krenu tvojim i stopama tvojih koleginica u nekom narednom periodu. Gospodine Halimović, kako ćete obeležiti današnji dan? Ja sam malo prerekla da se nisam spavala, vi kažete i vi ste imali prku, što bi se reklo žargonski. Zašto se pripremate, kako ćete ga obeležiti? Pa, kao i svake godine, faktički na teritoriji cele Republike Srbije se po garnizonima obeležava svečanim postrojavanjem jedinica kopnene vojske, tako i prva brigada kopnene vojske obeležava u garnizonu Bačka Topola, garnizonu Sremska Mitrovica, u Novom Sadu i u Pančevu. Znači, to su lokacije gde su i razmeštene naše jedinice, svečano postrojavanje kojim faktički na jedan svečani način obeležavamo i sećamo se na slavne bitke iz istorije koje se proučavaju u Bogami i na vojnim akademijama širom sveta.
Eto, onda i ekipa Novosadskog jutra vam čestita Dan pešadije i Dan kopnene vojske i hvala vam puno što ste izdvojili vreme za Novosadsko jutro i pre svega i da predstavimo još jednu novu struku, što bi se rekla, i da kažemo kako će biti dan obeležen. Hvala vam i rado ćete biti naši gosti ponovo. Hvala i vam. A poštovani gledalci, gledate Novosadsko jutro, ostanite sa nama, brzo se vraćamo. Održavanje higijene u stambenim zgradama, naplata preko informatike, besplatna zamena sijalica, održavanje higijene u poslovnim objektima, tehničko održavanje zgrada, fizičko i tehničko obezbeđenje, ugradnja video nadzora i alarma, popust za skupštine stanara. MD Profesional, Trg Slobode 3, Novi Sad, poslovni centar Apollo 021.